Zovem se Katarina Nešić, imam 27 godina. Sa koliko godina je počela da se bavi muzikom? Sa 6-7 godina. Krenula sam od klavira, da. Najduži nastup? Master ispit iz klavira, preko sat vremena. Životni san? Da se ostvarim, da ostvarim svoj potencijal, šta god to značilo, i dalje mi nije jasno šta to znači i dalje se tražim, ali mi je životni cilj da ostvarim svoj potencijal. Šta očekuje? Da steknem iskustva nekako da sad nisam imala, jer nisam dugo u pevanju i autorskom radu. Da li veruje u mono ili bigamiju? Monogamiju, više verujem u monogamiju, ali poligamija isto može da bude odlično iskustvo u životu, barem u nekom periodu života. Šta joj je najveća karakteristika? Kratak mi je fitit, brzo me nešto onako iznervira, ali sam jako, ja mislim, dobro vaspitala i onda to umem da iskorigujem. Da... Ain't got time for messing around and it's not my style.